ja sam bez problema došao. Daj mi pivo. A krenuo sam kuću. Daj mi pivo. Drži ovo, ajde. Pa znaš koji, znaš ono što dolazi na plavu ženu? Ona Asta, Slavici Bratani. On isto radi u pekaru, zna i krasane. I mi ga teramo da pravi djecu na novovirški krasane. Mogli bi jednu dvesi više da napraviš od toga, a? Može? Koji ćeš kući daći? Ovdje se vazio. Male ti imate pječe. Pa ja nemam velike. Pa daj bolje velike, ove neki napični. Pa nemam, dve velike imam. Daj velike, nemoj ove male. Ima da bude ko... Dve velike. Ko leba. Drži. Da. Daj, nema veze, ono nema veze, bolje bude. Prvo mi kaže nemoj velike. Pa ja rekao nisu uliki, vidi ove male ga. Ovo kad isjeću 4 pačeta, ovo nema ko da jede, ko da gleda. Ratko, dobro Ratko. Nećete menjamo, a? Nećete menjamo. Na YouTube da ga izbaci. Pusti Vojo. A, kako ne vredi pare? To. Ja na more 100 maraka dnevnicu sam imao novu. Da vidiš. Sad dobro brano. Bravo. Bio sam mlado. Samo je dobro. Novu broduštanu. Gdje si bio na može? Petrović. Daj bre tu svoju kljuku da pošao. Isto privatnik, a? Ideš malo redi. A? Normalno, koljač. Tu je. Daniele bre. To je bilo davno, 98. Ali ove velike pečke moramo odmah ispeći. Mi to treba za lep. Pa sutra ćeš da... Pa šta će ti sutra će da jedeš burek, kak je lebo? Popodne zamesi lebo. Imam još jednu. Koliko imaš tu još burek? Znači, što si mu te velike? Još jedna ima velika. To mi sve od leba. Bruni be tu muziku malo, pojače be. Ajde širu A dobro mesto, a? Ima, jasno. Mislim, čakaj se pokasimo malo, ajde na kraju. Dobar te trci, a? Nekaj. Čekaj, te četiri... Ponovo tu pesmu, sad ćeš slušati. Šta god ne? Kažem, te četiri, te takve, to je jedan burek, a? Da vam. Bruni ga ne